I dobrodošli ljudi na Lucky Gamer kanal. I danas ćemo da igramo Watch the Bulgar. I ja sam nešto malo igrao, ali sad ćemo ići new game, nisam nešto puno. Dovoljno sam igrao da shvatim da su ovi hoće da provale naš stan. I 2 puta, 3 puta sam ja već ovo snimio, ali mi izađu glupe reklame, ne znam zašto. Druže, zajebo si se. Hoću da vidim kako mi se zove pas. Viski. A šta? Viski i vrata. Znači pas mi se zove Viski. Da vam prevedem. Alo, bro, ti si našao meni u kući da provaljuješ. Eto ti, na. Baba. Dobro, baba, ubila si nas. Hoćeš jaja i kobasice? Da, može. Znači... Otključili smo neki achievement. Ne, slučajno sam kliknuo share. Nećemo da šarove. Evo. Dalje. Evo. Nećemo. Kako sad da otkažem? Evo. Čopi. To ne. Ne znam, nećemo kombo. Na početku ste mogli da vidite da nam je pokazivalo ovdje nešto, pa ajde da vidimo. Nećemo ništa da skrijem. Pa dečko. Šta ću uzeti? Pa naravno. Dobro, ubio si ga. I da, drugari, ako vam se sviđa ovaj video, ostavite like, subscribe i tako dalje. Ako vam se sviđa, napišite u komentarima, pošto ću ja sad ovu sobu snimiti i onda kada budemo završili s ovim, ićemo na drugu. A drugo, ako vam se sviđa, drugo ćemo uraditi u kak zove, drugom videu. Mada, svakako ću snimiti drugi video. Evo. Tak. Ovo reklame za Clash of Kings. Nećemo mi to. Šta još možemo, a? Može ovdje još? Vi može! Vi go gledalo? Šta će sad gledati? Klasika. Što sad? Okej, ovo nije viđeno. I da, ne mogu da snimam ga za video od 15 minuta. I to je šteta. Što još možemo? Knjige. Da, Gađi će gledati knjiga na 100%. Što mu radi glava? Promašio si, dečko. Viš, druže, nisam. Naravno. Kuro. Možemo TV, hoći TV. Ne, ovo smo uradili. Znači, ali se pustili to. I palice. Neću onda. Ok, ništa posebno. 5 minuta kasnije, ok. Au, ne, šta mu radi? Neće, valjda.
koji... A onda samo onako legne, ja. Dajem koju cigaru. Važi cigaru. Nećemo to. Što sam... Važi cigaru. Vidio sam da ima još nekih vekih igara, tako da ako hoćete možemo da snimimo. Ako vam se svidi ovaj video. I možda ću početi da snimam sa Facecam. Tako i wow, šta sad ću igrati... klasik. Mislim, igrao sam ja neke veke igre, pa da znam ono. Mislim, preko kompjutera imate na Google sam uspjeti nađete Bulgar i trebalo bi da baci. Viski i mačka. I ti ćeš mu gledati. Sad ti viski povijem. Lađu. Znači, ovo je nešto nevjerovatno. A samo sedno onako lepo. Nije ni čudo koji mi je gazda. Šta bi mogli? Čujte? Ja znam, ovakva, isto. Cigaru može doju. Možeš da mi zapališ? Čekaj. Treba će mi to. Da. Jaki velik plamen. Jel ti veliki? A što mu glava ko čiča gliše? Recite mi sam kako da dešimo velike plamen da mi ne izlaze ili to mora tako prosto da izlazi. Jebio, rađujem. Prvi put igram rak igru. Ne, vidjeli smo to, ne mogu. Vidjeli su prijatelji to. Ja, nisam, ali sam vidio na YouTube, sad bi tu trebao pauk da izađe. Bravo, genije, krenuo si da pljačkaš kuću, a boj se pauka. Sam ću poveći. Ništa posebno, mislim da će imati krvi. Ništa. Nema krvi, jebija. Ali uvek se zajavim pa kliknem to. Hoću da vidim šta mogu s tom katanom. Ili to. Eto. Sad ćemo vidjeti. Mislim da će... Ovo sam vidio na YouTube-u. Ne znam. Izvinite ako čujete nešto upozim. 5 minuta kasnije. Rambo stil u zeka papučicama. Ne Rambo, ja Rambo. Ne Rambo, nema onaj koji zove. Jackie Chan. U zeka papučica. Stari Jackie Chan. A vidite smo održio svoj slikić. To, viski. Sam je
Viski, hoćeš viskija. A prazan je biga. Neće nije bot. A nije prazan, imao čep. Što troši viski na njega? Ne je ništa posebno. Što leti tu zapaljen. Sin, što ti je ono tamo? Malogorska vatrica. Malo kampujemo. Kamp. Kako se reći? Palica. Što mi je? Kad ne znate kombo, onda vas on ubije. Vidite. Vidite vi to. Konzola, ne. Kula, ne. Viski, ne. Vrtanac. Stvarno nemam pojma. Neću. Neću ništa. Zanima me što... Katana, kemija... Evo ono za palicu. Kendo. Šondori. Mačkice. I TV. Da to paš. Pušti. Šta? Vesti policijama traži. Ne preporučuju se djeci možda da sam izvane. Sad ga ti gledaj, druže. Radi. To radi. Radi mu dupe kao ovim na televiziji. Da. Gledamo televizor. Se neš desiti? Neće. Već bude. 13, šta bi još bude? Ja sam da može se nešto s ovom tu kuglom. Ja sam kliknuo. To. To. Buk. Stvarno ne znam ja. Čekaj, onda smo nešto. Like the burger. Take link. Follow. Okay. Planes. Bottle. Krug. Kuhinja. Ne znam, drugani. Onda bi smo završili epizodicu, pošto ne znam, znači u nastavku ćemo saznati šta sve... Vi nešto smo uradili. Nasvestio ga. Tam kad sam rekao da ne znam šta treba da radim, ono ja ga udajem. Uvezi dole. Davi se sada koza. Mislio sam da će biti kraj. Umario sam.
Dobro, vidimo se u sljedećoj epizodi kad saznam više o ovome svemu. I do sljedeće epizode, arrivederci.